U ovoj epizodi Smiljana i ja smo pričale o dokumentarnom filmu Dr. Gabor Matea, na koji vas pozivamo da pogledate. Biće premijerno prikazan u dosta gradova u regionu. Molim vas, posjetite website Novak Đoković fondacije za više informacija. A također smo i pričale o nekim boljkama ranog razvoja i pozivamo vas da promišljate sa nama i da izaberete neke strategije koje će biti dobre za vas i vašu porodicu. Današnji podcast ćemo da počnemo sa još jednom pričom od Vesne Krmpotić. Ona je sabrala razne priče širom sveta u dela koje su za mene vanvremenska i koje koristim u edukaciji moje dece. Ova knjiga je priča o vrlinama mira i priča koju ću danas pročitati se zove Ne sledi upute slepo. Bio jednom jedan guru koji je imao mnoge učenike. Oni su mu listom bili odani i poslušni i bespogovorno su izvršavali sve što bi im rekao. Jednom su svi skupo putovali bivoljom zapregom. Guru već u godinama osjeti da ga hvata drijem. Prije nego što će leći i zaspati, on ovako poduči učenike. Mili moji, ja sam umoran i malo ću pridremati. Pripazite na naš prtljag. Dobro pripazite na stvari koje bi mogle ispasti iz kola. Učenici klimnuše s razumevanjem, a guru se zaveže u san. Prođe nekoliko minuta i guruova kožnata mješnica za vodu kliznu na cestu. Učenici su pozorno i usredotočeno promatrali njen pad. Kada se posle kraćeg sna učitelj probudio, upitao ih je li sve na broju. Da, učitelju, odgovoriše učenici. Pomno smo promatrali kako je tvoja mešnica za vodu kliznula iz kola. Šta? Povika guru. Ako je moja mešnica za vodu ispala, zašto niste zaustavili zapregu da je pokupite? U čemu ću sad poneti vodu? Nemam nikakvu drugu pljosku. Učitelju, pravdali su se učenici, pa ti si nam rekao da dobro pripazimo na stvari koje bi mogle ispasti iz kola, ali nam nisi rekao da ih pokupimo. Veruj da smo te poslušali i da smo svi s velikom pozornošću gledali mešnicu kad je padala. O, slepci moji, vajkao se učitelj. No dobro, što je prošlo, prošlo je, od kuknjave nema koristi. A sada me dobro poslušajte. Sve što bude palo na cestu, valja vam pokupiti i vratiti u kola. Jeste li razumeli? I učenici su opet klimnuli u znak da su razumeli. Za malo, eto, i učitelja ponovo obuze san. I tako su neko vreme kola tandrkala putem, sve dok nisu naglo zastala. Bivoli ispustiše balegu na cestu. S mesta jedan učenik skoči s kola, pokupi rukom izmet i ubaci ga u kola. Po nesreći, poveći komad pljesnu po učiteljevom licu. Učitelj se probudi, opipa lice, sede i zavika. Pa šta je ovo? Učitelju, nisi li rekao da pokupimo i vratimo u kola sve što padne na zemlju? Zapitaše učenici. Zgranut, učitelj je razmišljao kako doskočiti nedotupavim učenicima. On sačini popis stvari koje su pripadale njima i koje su se nalazile u kolima. Pruži im popis i reče, ako i jedna od ovih stvari padne iz kola, pokupite je i vratite u kola. Je li to sada konačno jasno? I opet učenici klimnuše u znak razumevanja. Guru, iscrpljen događajima, ponovo legne i utonu u san. Uskoro je zaprega krenula uzbrdo. S jedne strane puta šumio je potok. Učenicima se također pridremala. Probudi ih pljusak i zapomaganje, budući da se guru skotrljao s kola i pao u potok. Iz potoka se oglasiše povici u pomoć. Učenici tada uzeše na brzinu onaj popis i ne našavši na njemu ime svoga učitelja, zaključiše da moraju postupiti po njegovom uputu i naredbi, odnosno pokupiti samo one stvari koje su bile zabeležene na papiru. Guruovi krikovi ipak ih potakoše da zaustave kola i da mu pohite u pomoć. Dođoše do mesta gde se učitelj batrgao u borbi s bujicom i stadoše uokolo s rukama sklopljenim na grudima u znak počitanja.
Za to vreme guru je jedva držao glavu iznad vode. U pomoć, hrpao je, izvucite me. Učenici tada priđoše i izvukoše ga iz vode. Guru posve iscrpljen i bez daha upita svoje budalaste učenike. Pa šta se to danas događa s vama? Pa jeste li sišli s uma? Pa zar niste vidjeli da sam ispao iz kola? Zbog čega mi niste s mesta pohrilili u pomoć? Učitelju, spokojno će jedan od učenika. Tvoje ime nije se nalazilo na popisu koji si nam dao. Mi smo samo poslušali tvoju zapoved do u slovo. Da, reče guru klonulo. Da, zbilja poslušali ste zapoved do u slovo. Ali se niste potrudili dokučiti značenje i duh onoga što sam vam rekao. Pa zanimljiva priča koja može da na više nivoa da se izvadi neki zaključak, ali ono što meni sad prvo pada na pamet dok si je ti čitala i o čemu razmišljam je da u stvari, kao što se i kaže, ništa ne treba uzimati zdravo za gotovo. I upravo i ovi naši razgovori o roditeljstvu i sve ovo što radimo sa roditeljima je da svako uzme iz tih razgovora ono što misli da njemu može da koristi, da ne postoje recepti i da mi uopšte nemamo ideju da pišemo recepte, niti recepti mogu da se napišu, naročito kad ste roditelj, bilo bi divno da mogu 2 puta ili 3 puta na dan po jedna kašičica, ali nažalost ne može. Tako da kada se ovakve priče čitaju sa decom, jako je važno posle toga razgovarati sa decom, kako deca razumeju to što su čuli, šta je za njih značajno i priče su jako dobar način da se razvijaju određene teme kada razgovaramo sa decom, a ovo su priče o vrednostima. Ovo je vrednost, znači nenasilja, vrednost komunikacije gde treba da bude sve jasno rečeno i kada je sve jasno rečeno onda i manje nesporazuma i vrlo su dobre u stvari za prenošenje vrednosti. Jeste. Ja dok sam čitala ovu priču, pogotovo za današnji podcast, s obzirom da znamo o čemu želimo da pričamo, pomišljala sam u stvari koliko često roditelji vole i očekuju neku vrstu uputstva koje ide sa njihovim detetom, a pritom svaki roditelj može da se, da kažem, da se izjasni uopšte u bilo kom razgovoru i kaže, Bože, moje dete prvo i drugo se potpuno razlikuje. Prvo, drugo i treće, nijedno dete nije došlo kao neka prazna tabla, nego svi imaju karakter i svaki od tih karaktera izaziva neku drugu reakciju u roditelju i mi ne možemo uopšte da predvidimo kako će to dete da u nama izazove reakciju, jer i mi sami sebe upoznajemo kroz interakcije sa decom. I onda i sam učitelj ovde u ovoj priči je imao neku vrstu očekivanja od svojih učenika i kada je u interakciji sa njima u stvari video koliko oni u stvari ni ne žele da razmišljaju, u stvari meni su nekako ti učenici delovali kao mi roditelji, kao molim vas vodite nas, mi smo izgubljeni, treba nam pomoć, pa onda on kao pa dobro uradite kao što je logično, a njima što je logično nije baš tako logično i učitelju i onda se stalno neke zabune u stvari pravi. Međutim, kada sam radila sa decom, konkretno ovu priču, njima je bilo mnogo smešno i prosto mislim, moje deca su 9 i 6 godina sada i drugačije oboje razmišljaju i onda su krenuli da i oni glume po kući. U stvari, mi smo iskoristili ovu priču. Ima ona poslovica koja kaže videla žaba konja da se potkiva, pa i ona digla nogu. I onda smo pričali primere, tražila sam im da mi daju neki primer šta je to što ti je neko rekao da uradiš i što si ti uradio bez da si promišljao i onda si shvatio koliko to nije imalo smisla. I onda oni naravno nisu toga mogli da se sete, ali ja sam se setila jer Stefa je šaljivdžija često i on voli neke, onako da kažem, da pravi fore i fazone i da tako kaže tari neke stvari koje ona naravno poveruje jer je mlađa i onda se prevari.
i ne bih sada da ovde iznosim koje su to bile, da kažem, zbog Stefana, ali iskreno sam bila ovako, da kažem, zanimljivo mi je bilo kad sam im dala jedan primjer koliko su se setili mnogih drugih u stvari primjera. Tako da isto sam im govorila i volim da pričam da ne treba ništa da uče na pamet, već sa razumevanjem i to je nešto što u školi može deci dosta da pomogne iz razloga što mi imamo dosta pesmica, dosta priča, dosta nekih citata koje treba pamtimo godina, ali ako se nešto uči sa razumevanjem, onda to može i da se primeni, a ono što se uči na pamet prosto nema kontekst i nema... Da, i brzo se i zaboravi. Tako je, tako je. Da, jeste. Obično očekivanja znaju da zeznu stvar, zato što je prirodno da se očekujemo, ne samo što se tiče roditeljske uloge, nego inače. I kad pričam sa roditeljima da nekako ako mogu stave sa strane očekivanja, onda mnogi roditelji se bune i kažu kao šta pričate, kao to je nemoguće da roditelji nemaju očekivanja. Naravno da nije lako, ali što smo više svesni svojih očekivanja i što ih više držimo pod kontrolom nekako i vežbamo da imamo što manje očekivanja, povećavamo verovatnoću da budemo srećni i zadovoljni. Jer ako očekujemo pa ne bude tako, onda se razočaramo i onda je to preduslov da budemo nezadovoljni. Ako ništa ne očekujemo, onda je veća verovatnoća da će da se desi i dobre stvari. Tako da... Tako je u stvari za sve u životu, pa zašto ne bi bilo i sa decom, jel da? Pa jeste i nekako to što si rekla kritičko promišljanje, to je jako važno posticati i roditelje da oni slušaju sebe, svoj unutrašnji glas, osveste šta je to što oni žele, šta žele da razvijaju kod deteta, šta žele, koje ciljeve da ostvaruju zajedno sa njima, a isto tako da oni imaju tu veštinu i da oslušnu svoju decu. Jer samo kad oslušnu oni sebe, pa onda svoju decu, onda može to kroz tu sinergiju da se ostvaruju neke zajedničke stvari. Ako oni ne osluškuju sebe, onda je teško da će moći i da čuju svoju decu. Pa apropo toga, volim da kažem da mi svi imamo nekog unutrašnjeg učitelja u sebi i da treba da osluškujemo tu istinu. I da to su te vrednosti koje su naučene od malih nogu i koje se kasnije prenose na dalja dela u životu. Jer čvrsto verujem, a i sama nauka i istraživanja sada već pokazuju da rani razvoj, ono što dete iskusi u ranom razvoju, formira mozak i, da kažem, vrednosti deteta i nijedno dete se nije rodilo da bude nasilno, zlo, da čini neka nedela, već okolnosti, okruženje, naučena ponašanja i obrasci su ono što čini kasnije tog odraslog čoveka takvim kakav jeste. Jeste i obično deca koja žive u lošim socijalnim uslovima, gde nemaju da se prehrane, gde imaju roditelje koji se ne posvećuju njima dovoljno, često budu na neki način ugroženi zato što da bi se zadovoljile više psihološke potrebe, kao što je potreba za razumevanjem, za prihvatanjem i tako dalje, neophodno je da deca prvo imaju te biološke potrebe zadovoljene, da budu znači da im budu zadovoljene potrebe za hranom, za snom, pa tek onda kad su te potrebe zadovoljene, onda je važno da im budu i sve druge potrebe zadovoljene. Jeste, a u stvari kroz, da kažem, interakciju sa drugim bićem mi razvijamo se psihološki i dubine naše psihe su mračne i daleke i nedokučive često, jer počinju od malih nogu, odnosno počinju još u stomaku dok je dete i kada prikuplja različite impulse u okruženju, tačnije u maminom stomaku, a onda i kada se rodi. Ja bih voljela da tim povodom pričamo o mudrosti traume, dokumentarnom filmu Dr. Gabor Matea, koji će sada premijerno biti pušten širom regiona, gde ćemo ti i ja i Igor Jurić biti na panelima sa drugim lokalnim stručnjacima. Mi krećemo na put za koji dan.
I voljela bih da posvetimo ovu epizodu za one koji možda neće biti na panelima sa nama, da pričamo o ovom dokumentarnom filmu i da ih pozovem naravno da pogledaju i da učestvuju sa nama u ovom razgovoru, možda u komentarima ili da nam se pridruže na društvenim mrežama, pošalju svoje mailove, da prosto budemo podrška jedni drugima jer nećemo sigurno biti perfektni, to nije ni cilj. Ti si gledala već mnogo puta sada film, pošto smo imali fokus grupe. I voljela bih da te pitam i da te vratim na onaj prvi utisak, kada si prvi put pogledala film. Šta je to što je, da kažem, na tebe najviše? Koja je scena ili koji deo filma? Pa gledala sam film 7 puta. Sad ću ga gledati još 7, verovatno. Pa prvi utisak mi je bio, evo iskreno sada delim to, Bože, koliko bih voljela nekako da roditelji, pre svega sam se fokusirala na taj deo o ranom razvoju roditeljstvu, jer to je u stvari dokumentarna priča o radu Gabora Matea i taj deo o ranom razvoju za mene je jako značajan, s obzirom i da radim sa roditeljima i sa decom, koliko će biti roditelja, a znajući to, imajući u vidu i moje iskustvo, koji će dati deci sve što se tiče i materijalnog i moći će da im priušte i trudit će se maksimalno da im daju takve stvari, ali kako mnogi roditelji nekako ili neki roditelji neće razumeti koliko je bitno to građenje odnosa i kako je odnos taj koji vaspitava i kako kada se taj odnos poremeti, kako ga je teško posle vratiti, i ako može, on i tada znači ne treba biti pesimista i kad se poremete odnosi moguće je ponovo ih uspostaviti. Nekako mi je to bio najznačajniji utisak, da je odnos najvažnija stvar u vaspitanju dece, u građenju, bez obzira na sve, i da koliko će biti onih roditelja koji će zarad nekih drugih ciljeva poremetiti te odnose, a da pri tome neće biti ni svesni toga. Eto, to je bio moj utisak. A reci mi, kada kažeš odnos roditelja i deteta, na šta konkretno misliš? Jer često u društvu kažu mora da se zna ko je mama, mora da se zna ko je tata, nismo mi prijatelji. Znači, postoji neka vrsta različitih razmišljanja na tu temu kakav odnos majke i deteta, odnosno roditelja i deteta treba da bude. Da, odlično pitanje i dobro je da si me to pitala, jer to je važno i da nekako i da pojasnimo. To je sada pitanje i granica. I obično često se u stvari ulazi u te priče, pa nećemo mi sada, proklamuju nam sa zapada da budemo popustljivi roditelji, da treba da im dozvolimo da sve što žele oni rade, da im izlazimo u susret njihovim potrebama. Znači, to nije ta priča. Priča jeste da postoje jasne granice i da roditelj ima tu svest da kao što i on ima neke potrebe ili ona, i dete ima svoje potrebe. I da roditelj, pošto je odrasla, odgovorna osoba, ima svest da razume te potrebe dečije i nađe način da znači te potrebe zadovolji. Ali naravno sa jasnim granicama. I tu je meni nekako najbolji moto ljubav i granice. Znači da i kada uspostavljate granice i kada dete čini neko neprihvatljivo ponašanje i kada radi nešto što se ne dopada detetu, da to bude, kako ja volim da kažem, ljubavno rečeno. Da neke stvari prosto ne treba da se rade na taj način i da bude ta komunikacija je jako važna. Način kako će komunicirati roditelji i deca gradi taj odnos. Da ne bude komunikacija ti si ovakav, ti si nemoguć, ti si kriv, ti uvek praviš haos, jer to ti stvara osjećanje krivice. Znači nisam dovoljno dobar. I akcenat je na meni, nego da bude komunikacija na ja. Ja bih volela da vodimo računa i ostavljamo stvari na svoje mesto jer smo se tako dogovorili. I ja dok te slušam, razmišljam koliko bi bilo lepo da i odrasli tako pričaju jedni među sobom. Jeste to zato što danas ima mnogo malo razumevanja. Jer ova vrsta komunikacije omogućava da se nekako bolje razumemo. Da ne napadamo
drugoga, nego kad kažem ja to želim, ja preuzimam odgovornost za to što ja želim. Ali isto tako moram da imam svest da moje dete možda ne želi isto to što želim ja. I da nije dužno da ispunjava želje. I da nije dužno i da ono može ispunjavati želje, ali da to neće biti dobro za za njega ako stalno ispunjava želje roditelju. Znači, dete, ili nekog drugog. Ili nekom drugom. Obično će ispunjavati prvo roditelju, a posle toga će doći u tu situaciju da ispunjava nekom drugom. I dete neće onda upravo biti povezano sa svojim osjećanjima, niti će biti povezano sa svojim potrebama. Neće znati ni kako se osjeća, ni šta želi. I to je ono što mi i u filmu u stvari nekako vidimo te ekstremne situacije. Vidimo u filmu gde su prikazani zavisnici i od narkotika i alkoholičari i tako dalje, ljudi koji koriste alkohol, gde smo nekako, upravo mislim, on je radio sa tim ljudima, ali video je da nekako ti ljudi, da kažem, koji su odustali od sebe, su najčešće odustajali zato što su doživjeli veliku količinu boli sa kojom nisu mogli da izađu na drugi način na kraj. I to je sadržaj filma koji je isto, i taj aspekt je vrlo važan u tom filmu. Ja bih voljela da pročitam jedan deo iz filma koji sam podvukla, koji verujem da će da kažem, bude značajan i za dalju konverzaciju. Naime, prvenstveno da definišemo šta je to trauma. Trauma nije loša stvar koja nam se desila, već ono što se dešava u nama kao posljedica onoga što nam se desilo. Mi krčkamo to, jer neće svako reagovati na istu situaciju na isti način. Neko će to da prevaziđe vrlo lako, a neko će to mnogo teško. Dakle, nije situacija ono što stvara traumu, već naš doživljaj te situacije i naš kapacitet da doživimo tu situaciju. Jer neko ima možda neke, da kažem, alate kojima može da prebrodi neke situacije, dok neko drugi baš i nema. Jeste. Ono što je Gabo rekao, trauma nije ono što nas zadesi, već ono što se u nama desi. I to je nekako, upravo sve to što si ti rekla, ali nekako meni je, na primjer, to baš značajna rečenica. Jeste. Dakle, trauma u osnovi znači odvojenost od sebe. A zašto dospevamo u to stanje odvojenosti od sebe? Zato što je suviše bolno da budemo ono što jesmo. To onda postane doživotna dinamika. Više ne znam kako da se nosim s osjećanjima. To znači da kada se u vezi osjećam malo povređeno, momentalno se povlačim da ne bih imao ta osjećanja s kojima ne znam kako da izađem na kraj. Zato postoji ta odvojenost. To također znači da ne slušam svoja unutrašnja osjećanja i stvaram rizične situacije za sebe. Trauma također utiče na razvoj našeg mozga, na izvesne ključne moždane sklopove koji utiču na to kako reagujemo i prilagođavamo se, kako se nosimo sa stresom, kakva je naša interakcija sa drugim ljudima, koliko empatije i razumevanja imamo, koliko smo saosećajni. Te funkcije srednjeg frontalnog korteksa ograničene su i sužene usled traume, jer znamo da se mozak razvija u interakciji sa okolinom. Mozgovi traumatizovane dece ne izgledaju isto kao mozgovi dece koja nisu pretrpela traumu. Da, i to je recimo isto kad radim sa roditeljima, postoji jedna slika gdje upravo je skeniran mozak dece koja su preživjela traumu i oni koji nisu imali ta iskustva i vidi se ta razlika stvarno u tim moždanim talasima, sinapsama i prosto onako bude zapanjujuće da je to moguće. Prosto mi nemamo iste kapacitete onda, ograničeni smo, to je taj moment o ranom razvoju o kome mi pričamo, koliko je bitno da se razvija mozak da bi mogao da svoj puni potencijal neko pokaže. I u stvari puni potencijal mozak se razvija do 25. godine i onda kada dete kontinuirano sistematično trpi neki pritisak i ne može da bude ono što jeste, onda se dešava to da dete u stvari tu vrstu boli nalazi način da nekako potiskuje i da živi sa tim. I nikada se ne zna, pošto je trauma i transgeneracijski se prenosi, nikada se ne zna da li će ta trauma, da li će neko iskustvo koje dete doživelo u nekoj interakciji ili u nekom odnosu ili negde da izađe na površinu ili će da ostane i na tom nesvesnom delu. Tačnije, šta je to okidač u stvari određene situacije? Ja sam primetila da je okidač uglavnom
u našim odraslim godinama kada nam se rode deca, u stvari sve one potisnute stvari koje mi nismo imali kada i gde i kako da obrađujemo, jer prosto išli smo dalje, morali smo da odrastemo i onda odjednom kada gledamo to naše malo dete, to probudi u nama emocije iz nekog našeg detinjstva, neka naša sećanja, neobrađene okolnosti i sad odjednom mi smo odrasle osobe koje imamo snagu da promenimo. I mi često reagujemo iz naše traume prema našem detetu, jer kada tako neki događaj snažno doživimo, mi onda pokušavamo da sprečimo da se to slučajno ne ponovi možda našem detetu, iako taj događaj kao događaj ne mora nužno da bude traumatičan za naše dete. Jeste. Da, i obično roditelji nekako obično nisu toga ni svesni. Da u stvari oni sada sa dolaskom deteta na svet nekako se aktiviraju neke njihove boli koje one nose u sebi i grade taj odnos i sa njihovom decom. Tako je. A voljela bih isto samo da kažem, ti dosta često na svojim predavanjima i pominješ amigdalu, pa možda možeš da... Pa amigdala to je deo mozga u kome se procesuiraju emocije. I tu volim da pokažem roditeljima, evo sad ću probati ovdje da pokažem i gledat ću ovdje da to bude, iako ja imam mali palac, to mi je tako rođenjem, ako je ovo amigdala, a ovo je prefrontalni korteks koji je zadužen za racionalno razmišljanje. Kada mi doživimo neku neprijatnost ili kada se dese neka emotivna stanja, kada ta stanja se procesuiraju u amigdali i onda prefrontalni amigdala počne da pulsira. I ona pulsira i pomera ovaj prefrontalni korteks, a taj deo je zadužen za racionalno razmišljanje. I onda mi racionalno ne možemo ništa pametno da smislimo kada smo uznemireni, jer jednostavno to se ovako nekako radi. I šta? Neophodno je da umirimo amigdalu, da bi mogli racionalno da donosimo odluke. A kako ćemo umiriti amigdalu? Amigdalu ćemo umiriti tako što ćemo imati neke strategije da je umirimo. To su one strategije za samoregulaciju ili različiti autori to različito nazivaju i njih ima mnogo. Svako treba da nađe svoju strategiju. Ne postoji univerzalna strategija koja je dobra za sve. A možemo da navedemo nekoliko, čisto radi reda da razumeju šta su to strategije. Neko izađe da trči, neko peva, neko pusti muziku, neko krene da čisti, neko diše duboko, jako dobra strategija, duboko disanje. Ali jako malo ljudi to radi, jer disanje se uzima zdravo za gotovo. A ništa ne košta da dišemo. Znači čak i kada imamo problem sa nekim bolestima kao što su pluća i šta ja znam, postoji na plućnom odeljenju soba gde se uče pacijenti kako pravilno da dišu. Mi ne umemo pravilno da dišemo. A disanje je, zašto je disanje dobro? Mislim, to je jednostavna stvar i to uglavnom svi znaju, jer mi u stvari dišući hranimo mozak kiseonikom, jer kiseonik je hrana za mozak. I onda kad dišemo, onda mi umirimo amigdalu i ima mnogo jedna dobra vežba koja može da se radi sa decom, gde u jednu flašicu stavimo različite one zvezdice koje svetlucaju. I onda deci pokažemo kad se ta amigdala uznemiri, onda to izgleda mozak ovako i kad promućkate, onda to svetli na sve strane. Ali kad umirimo amigdalu, onda sačekamo, te zvezdice padnu u toj teglici, onda možemo da donosimo dobre odluke. A da bi se umirila, možemo da dišemo. Treba prođe neko vreme. Neko vreme. I za roditelje je jako važno da oni imaju te strategije da bi naučili svoju decu da i oni razviju svoje strategije. Jer ne mogu deca naučiti svoje strategije ako to nisu vidjeli od svojih roditelja. Ako roditelji obično žele da nauče decu nemoguće, ono što ni oni sami ne rade, oni hoće da njihova deca rade. Da upravljaju emocijama, a ni sami ne upravljaju. Jeste. Skoro sam baš čitala ovu knjigu Emocionalna inteligencija i baš u njoj mi je bilo baš pojašnjeno ono što je konkretno. Dakle, prvi impuls dolazi ka našem delu mozga koji prihvata emociju i proizvodi emociju u nama, dakle neke snažna osjećanja i tek onda to putuje ka nekom racionalnom razmišljanju. Dakle, mi prvo osjećamo pa tek onda racionalno razmišljamo. Ukoliko su jake emocije, mi onda nismo baš spremni da racionalno razmišljamo zato što nas te emocije savladaju. I zbog toga, na primjer, u tom
između ostalom ranom razvoju je bitno da se mozak razvija kako treba, zato što onda putevi su prohodniji i lakše komuniciraju ta dva dela mozga i mnogo lakše ljudi uspeju da umire sebe da bi mogli racionalno da razmišljaju. Znači, to je trening, to je nešto i pritom ovo je isključivo vezano za emocionalnu inteligenciju. Mi emocionalnu inteligenciju ceo život možemo da razvijamo. To nije znači deo našeg karaktera ili nešto što je kao zapisano i gotovo ili nije to ni čak naš IQ. To je emocionalna inteligencija koja je, da kažem, u tom skupu 3, da kažem, skupa, ona je odvojena i ona njoj možemo da radimo i ona u stvari najviše određuje sutra i uspešnost nas u komunikaciji s ljudima, u familijarnim odnosima, u poslovnim odnosima, jer kad čovek može da osmotri situaciju, opipa teren, da kažem, i racionalno razmišlja, u isto vreme, iako postoji jako stresna situacija, to je stvarno pobednik u stvari. Jeste, to su te veštine. Veštine se savladavaju, kao što i veština kad vozimo biciklo, to je veština. I isto tako i emocionalna inteligencija. Šta su gradivni elementi tih veština? To da učimo da pričamo jezikom, da učimo da slušamo aktivno. Ne da čujemo, nego da slušamo. Šta nam neko govori više od onoga što nam taj neko govori. Jezikom potreba. Ako neko kaže ja sam baš nesiguran, znači ta osoba nam govori da joj treba sigurnost. Jezikom pozitivnim. Aha, tebi treba sigurnost. Ja sam te dobro razumela. Znači, čujemo više od onoga što nam ta osoba govori. A naročito to kad je sa decom, jer deca često tim jezikom i govore. Deca kažu, meni, ja sam sada neuspešan. Aha, ti bi volao da budeš uspešan. Samo to prevedemo u jezik, u pozitivni jezik, u afirmativni jezik. Jezik potreba. I to su sve gradivni elementi te veštine emocionalne inteligencije. I kada to savladamo, onda će biti manje nesporazuma. Zato je taj rani razvoj potencijal koji ima neograničene mogućnosti. Slažem se. I voljela bih, pošto smo se baš raspričale, a voljela bih da pomenemo isto te male i velike traume. I ovdje ima jedan citat, mislim, iz filma koji kaže da deca ne postanu traumatizovana jer su povređena, već zato što su sama tad kad su povređena. I beba koju ne uzimate u ruke zaista će umreti. Čak i ako ih hranite, preslačite i pazite na njih, zato što ih savladavaju osjećanja, previše su stresirane. Bebama su potrebni mozgovi majke i oca da bi prilagodile svoj mozak i osjećanja. Nije problem samo to što ste ophrvani emocijama, već i to što nema nikog da vas pridrži. Jer dete može samo fizički da se veže za nekoga. Kad ga neko ne drži, ono ne osjeća povezanost. Kad se to ponavlja iz noći u noć, postaje traumatično. A mi i dalje govorimo majkama da to rade. Ako istinski sagledate prirodne ljudske potrebe, ako povežete intuiciju sa srcem i dušom, onda nema ničeg normalnijeg od deteta koje spava u roditeljskom zagrljaju. Da, ono u stvari što se govori o filmu kako je u stvari porodica najbolji način da društvo neke poruke prenese kroz porodicu. Znači, ako društvo misli da razvija taj, da kažem, model da decu ne treba uzimati kada plaču, onda nekako... Da ih ne razmazimo slučajno. Da ih ne razmazimo, onda nekako roditelji to usvoje i onda u stvari se te vrednosti društva prenose i na porodicu. Ima puno stvari, stvarno ja upravo ono što si rekla sam gledala više puta film kao i ti i uvek može, bez obzira koliko puta ga gledate, da pronađete neku novu stvar koja je zanimljiva i o kojoj možete da razmišljate, a to jeste u krajnjem slučaju i naš cilj ovih projekcija filma, da svi zajedno promišljamo i da svi zajedno učimo jedni od drugih. Da ne budemo slepi sledbenici guruovih uputstava, je li tako, nego da promišljamo. Kao što je naša priča na početku. Da, voljela bih da pozovem ovom prilikom ljude da pogledaju taj dokumentarni film i da promišljaju sa nama. Mi smo tu, mi nastavljamo da radimo radionice podrška i neperfekcija sa ciljem da budemo podrška roditeljima, odnosno porodici u tom jednom vrlo ranjivom periodu odrastanja deteta. I nadamo se da smo za vas dovoljno snažna podrška, a ako nismo, podržite nas.
Mi sa našim radom i svime našu misiju koja je da svako dete dobije priliku da ide u vrtić, odnosno da bude obuhvaćeno predškolskim programima, kao i da pružimo podršku roditeljima u tom ranom razvoju i naravno vaspitačima i svim ljudima, brižnim odraslim ljudima koji su uključeni u odrastanje deteta. Želja nam je da pomognemo, mi to ne možemo sami. Samim tim organizujemo ovakve događaje kao što su dolazak dr. Gabor Matea sa ciljem da pozovemo vas, da vam ponudimo neka rešenja, ali isto tako i da vas pozovemo da se pridružite našoj misiji, jer kupovinom karte vi donirate novac, a mi nastavimo da ga prosleđujemo tamo gde je to najneophodnije.